Polako odbrojavamo sate. Bliže se kraj ove 2010. godine, a lagano ulazimo u novu 2011. godinu. Za ovu specijalnu priliku mi smo vam pripremili i specijalne goste. Moj prvi gost, tačnije njegovo ime i prezime, će vam sve objasniti, ali i najaviti naredne goste. Njegovo ime i prezime je Zlatan Radić. On je direktor produkcijske kuće Disco Night and Day. Dobrodošao, Zlatko. Evo, smesti se. Nakon što ste videli Zlatana Radića, ja sam sigurna da pretpostavljate ko su naši sledeći gosti. A sledeći koga ću najaviti je zaista jedan veliki muzički talenat. Mlada Nada, turbo folk muzike, lepi Rajko. Rajko, izvoli. Njegov poster se nalazi u sobi svake prosečne tinejdžerke, ali boga mi i njihovih mama. Kratko i jasno, Neven, Neven, izvoli, molim te. Ona je ove 2010. ponela titulu Otkrića godine. Ja sam sigurna da će ovu godinu pamtiti po lepom, a ja se nadam da će 2011. pamtiti po još lepšem i naravno po velikom uspehu koji je čeka. Lepa Lela! Njega ne treba posebno najavljivati. Kralj naše izvorne muzike. Braša! A sa nama je tu večeras i orkestar Lepog Jove. Veliki pozdrav za Lepog Jovu.
i naravno naše prelepe igračice. Zlatane, mi smo vrlo dobro upoznati sa radom tvoje produkcije kuće Disco Night and Day. Naravno, upoznati smo i sa Brašom, ali i sa našom velikom zvezdom Nevenom. Pa hajde da čujemo nešto više o ovim mladim nadama turbo folk muzike. Ovako, prvo da ih predstavim, sa desne strane lepa Nela, a s leve strane lepi Rajko. E, i ovaj, rešili smo malo da podmladimo našu porodicu, našu izdavačku kuću i ne bi ja to puno pričao, vidjet će sve kad budu nastupali. A Rajko, ja sam čula da si ti kupio nova kola, da li to tačno? Da, imam ja kola. Si kupio skoro nova kola? Tata mi je kupio skoro kola. Tako se zove tvoja pesma nova, ako se ne varam. Tata nova kola se zove. Pa evo, kao što sam rekla, najbolje ćeš se predstaviti sa novom pesmom, pa ako možeš da se predstaviš i izađeš na scenu, da čujemo nova kola. Sa? Da, evo, izvoli. Noćas do grada izlazim, delim sa mamom pola-pola. Pijemo večeras, vi ste pozvani. Servo, vola, airbag i klima, boja, kola, metalik, siva. Nova kola, nova kola, kupio mi otac moj. Nova kola, nova kola, kad me vidiš voća. Garaže izlazim u rikvec, sve komšije gledaju. Na prozor naslonim ja biceps, senon svetla sevaju. U drugoj ide preko 50, muzika glasna, samo brze pesme. Nova kola, nova kola, kupio mi otac moj. Nova kola, nova kola, kad me vidiš voća u tvoj. Nova kola, nova kola, kupio mi otac moj. Sine, kako voziš, tata tebe puno voli. Nova kola, nova kola, kupio mi otac moj. Nova kola, nova kola, kad me vidiš voća u tvoj. Vozi, sine, kako voziš. Vozi, sine, kako voziš. Servo, volan, airbag i klima, boja, kola, metalik, siva. Nova kola, nova kola, kupio mi otac moj. Vozi, sine, kako voziš? Kupio mi otac moj. Vozi, sine, vozi, sine, kupio mi otac moj. Nova kola, kupio mi otac moj. Vozi, sine, kako voziš, tata tebe puno voli. Kupio mi tata nova kola. Evo, ja sam sigurna da će Rajko ovu 2010. godinu pamtiti po novim kolima. A evo, lepa Lelo, da čujemo po čemu će ti pamtiti ovu 2010. godinu. Pa, možda po brojnim putovanjima. Po brojnim putovanjima? Da. Nevene, ja pretpostavljam da si ti dosta putovao u ovoj 2010. godini. Pa naravno, kao i svake godine. Gde si bio? Pa bio sam, radilo se, bio sam što ovako privatno, što poslovno. Bili smo, jel, ovako malo u Evropi, ali naravno bili smo i van Evrope. Malo smo bili do Australije, koncerti, gaže i naravno
deo Amerike smo bili. Uglavnom putovala se jedna onako plodna godina, puno se radilo. Brašu, koje su to lepe stvari koje ćeš ti pamtiti u 2010. Rođenje moje unuke, male Mione, i što mi se oprasila 16. krmača. Lepo, čestitamo, evo mi ćemo se malo vratiti. Ja sam isto putovao, bio sam, a nisam toliko ko Neve, nisam do Australije. Otišao tu, standardno, Švajcarska, Kanada. Odlično, mi ćemo se malo vratiti na putovanje, zato što smo mi pripremili ovde neke fotografije. Ja molim režiju da pusti pa da malo i prokomentarišemo. Evo za početak fotografije iz privatne arhive Nevena, pa da čujemo. E, vidite, eto, meni draga slika i skroz se mi zaboravio. To je Miami, to je kad smo bili na Miamiju, to je poznata plaža sa Miamija, tu smo bili, eto, baš sam tu i video iCoolu, neverovatno. Divna fotografija, otkud vam ovo, jao, svašta nađete. Eto, to je taj poznati američki sladoled, dakle, sa tri ukusna sastojka, u pitanju je banana, čokolada i jagoda. I eto, tu sam bio... Malo smo, evo, i ovo je jedna isto divna plaža, da, to je američki šušanj, znači to je šušanj, eto jedna divna plaža, to je plaža samo za belce i nevjerovatno... A oni crnac u pozadini. E, da, pa to sam baš teo da ispričam, na toj plaži crnci rade kao security, a belci se kupaju, to je jedina takva plaža u Americi. E, ovo je zanimljivo, žurka, lepo. Da, evo moj veliki prijatelj John iz Amerike koji ima u privatnom posjedu veliki bazen i svake godine pravi velike žurke. Tu mnogo žena bude ekstra, totalno dobre žurke. Ne, u neku ženu gledate u istom pravcu. Naravno, ovde sve s ove strane su žene, one gledaju mene, a ja gledam u žene, pa da. Ovo je zanimljiva fotografija, da čujemo. Ovo je jedna situacija gde su me paparaci uhvatili, dakle ovo je jedna spontana fotografija. A devojka koja? Devojka je moja prijateljica Dragana, ona nije bitna na ovoj slici, dakle tu su meni ispali ključevi od kola, kao što vidim. A kola, predpostavljam to su? Da, da, kola, to su moja kola koje vozim samo kad sam tamo u Americi. I to su moja kola i Smiljana, eto, ona voli da se fotografije, to je Dragana, pardon, pa je ona, eto, jel. A ovo je Smiljana. Da, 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 ovo je jedna druga priča, sasvim druga priča, po pitanju je bikini party, dakle, dobar zagarantovan provod, ja svake godine to obiđam tamo sa mojim prijateljima. Pa lepo si ti provodiš tamo. Da, da, eto, vidiš, to budu potpuno lude žurke, ekstra, totalno ekstra, full bude provod, i ja tamo s mojim prijateljima ovde malo odmorim i tako. A ove 2010. godine, kao što smo rekli, putovao je i Braša, pa hajde da pogledamo i njegove fotografije. Da, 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 to sam ja, ovo je baš u Parizu, radili smo gostovanje, ovo je trijumfalna kapija ili kako ja volim da je zovem kapijica, tu pored... Često dolaziš tamo? Pa često sam tamo, tu pored ima u toj ulici blizu, moj prijatelj Mileta iz Visokog ima restoran, pa ja kod njega često gostujem i vidite ovo je baš posle nastupa, aha, da, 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 ovo je svima poznato već, jeli, Eiffelov toranj. Pa ovom prilikom nisam, ali inače bio sam tri puta gore u restoranu, jednom sam imao priliku da se upoznam sa Žakom Širakom, a ovaj put nisam išao zato što su rađeni radovi na rekonstrukciji krova po kojoj je prokišnjavao. Evo jedna zanimljiva fotografija. Jeste, ovo je katedrala u Parizu, nisam siguran sad baš kako se zove, ali iskoristio sam priliku i to da obiđem. Pretpostavljam su lepi hamburgeri neki. Da, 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 preko puta nje se nalazi McDonald's restoran i ja kao veliki gurman uvek iskoristim šansu kad sam u nekom gradu da tu nešto i prezaloga imam. Ovo je već nešto sasvim drugo, ovo je Nemačka, Stuttgart, gostovanje kod gazda Raše. Često nastupaš tamo? Često smo u Stuttgartu, baš smo se nedavno vratili Neven i ja sa jedne svirke. Kasnije ćemo vidjeti te fotografije vaše zajednice. Da, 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 to je iz diskoteke Manijak u Stuttgartu. Također Stuttgart, ovo su stuttgartski poznati labud Johan i njegova deca. I ja tu uvek iskoristim da ih napravim. Evo su već Rajkove fotografije. Pa evo, ovde sam ja bio u Sutomoru. Nisam imao tada baš para kao ove moje... stare kolege, ali... Bitno je da si lepo proveo.
Jesam, jesam, bio je skroz bio. Aha, šta je ovo pobogu, zašto gaće? Pa, nije bio, kupać mi se sušio, a nisam imao drugi. Pa dobro, nema nikoga. Mislim, baš zbog tih para što sam malo popričao. Aj, ja, baš vidi, lijepo, evo ga, lijepo. Evo ga, da, da, to je vozić moj. Voli da se voziš vozićem. Svaki dan sam se ja vozio tim vozićem. On ide sporo, ali ti možeš onda sve lijepo da vidiš iz vozića. A ovo pretpostavljam neka šala, ovo se nešto zezva. Ne, ne, ne. Šta je ovo bilo? Pa vidiš da grmi iza, ja se jako bojim kad grmi, to me slučajno drugar usliko dok je grmel. Ja uvijek tako pokrijem glavu kad grmi. Ne znam zašto, to je još mali kad sam bilo. E, ovo je lepa fotografija, da si se malo pravio važan pred devojkom, to tvoja devojka? Nije, nije, to je tatina, švalne, nije, drugarica tatina, tatina drugarica. Ovo je lepa drugarica. Ja tu skačem na glavu. A to je tata slikao? Pa da, on me učio kako se skače na glavu. Ja prvo kad skočim, ako budem sve crven stomak, on kaže, nemoj sine, tako moraš, više noge gore. Ali naučio sam, tu, te, baš tu kad sam skočio sam jako dobro u povodu. Samo se čulo onako, št, nije bilo kako, pljus. Videli smo da su se naši umetnici zaista lepo proveli u ovoj 2010. godini. Ovo ne bi bio novogodišnji program bez dobre pesme, ali naravno i kruške, ili tako braš? Tako je, tako je. Dobro rodila kruška. Kruška je rodila odlično, zadovoljni smo svi. Čućete u pesmi u ostalom. Hajde da čujemo pesmu.